Slatki krompir se može kuvati, pržiti ili peći, slično običnom krompiru. S tim što je za njegovu termičku obradu potrebno manje vremena i energije. Cela biljka ovog krompira se može koristiti u ishrani domaćih životinja. Najbliži srodnik u spontanoj flori mu je poponac, gde se nakupljaju rezervne materije, visoka je koncentracija različitih prostih i složenih šećera i po tome se ne razlikuje značajno od običnog krompira. S druge strane, velika prednost slatkog krompira je bogatstvo karotenima, pri čemu je utvrđena veća koncentracija u žutim i narandžastim genotipovima.